Ovo vreme sam... Bolje da vam ne pričam. Javili su mi šta se desilo. Bio sam u Italiji. Tamo sam se sklonio. Jer su rekli da ne mogu da čuvaju i njega i mene. Da su ostali dani do početka akcije Svedok. Stupio na snagu zakon o borbi protiv organizovanog kriminala. Tužilac Prijić praktično preuzeo predmet. Bio je petak kada sam otišao, a akcija je bila planirana za sledeći četvrtak. Te noći smo razgovarali poslednji put. I takva je atmosfera bila da bi bilo čudo da se ništa nije desilo.